Epidemiološka situacija u Pčinjskom okrugu i dalje je teška i vanredna. Prema rečima epidemiologa Zavoda za javno zdravlje u Vranju, doktora Slađana Stankovića, poslednjih dana beleži se rastući trend u oboljevanju. Prema jučerašnjem preseku, procenat novozaraženih je 57%. U Vranju takođe ponovo rekord zabeležen, 348 novoobolelih u jednom danu, što je zaista opterećujuće za ceo zdravstveni sistem. Što se ostalih opština tiče, takođe veliki broj obolelih, 70 osoba je obolelo u Bujanovcu, 39 u Surdulici, 35 u Vladičinom Hanu, 38 u Bosilegradu, 42 u Trgovištu i 41 lice u Preševu. Dakle, 60 osoba je hospitalizovano u COVID bolnici u Vranju, tokom jučerašnjeg dana 5 novih prijema, 34 osoba na kiseoniku. Dakle, zaista teška vanredna epidemiološka situacija koja zahteva od svih nas da se ponašamo krajnje ozbiljno, odgovorno, da poštujemo mere koje su na snazi, da izbegavamo kontakte pre svega zbog te enormne brzine prenošenja virusa. Raste broj novozaraženih i među učenicima i zaposlenima u obrazovnim ustanovama. Trenutno se primenjuje taj mešoviti oblik nastave što se tiče starijih razreda. Do četvrtog je neposredni oblik nastave, ali usložnjava se epidemiološka situacija bez obzira što je tamo razređena gustina smeštaja, da kažemo, što su odeljenja prepolovljena u dve grupe. Tamo se raste broj novozaraženih. Sigurno da će tim za škole ove nedelje imati na umu epidemiološku situaciju i na osnovu tog povećanja broja obolelih, verujem da i u Srbiji ima povećanog broja oboljevanja među školskom decom, da će eventualno razmišljati o drugom modelu nastava, a to je online nastava. Dr. Stanković je apelovao na građane da budu odgovorni i savesni, kao i da se pridržavaju svih propisanih mera.